I pozdrav ljudi! Pozdrav ljudi! Četvrtak je, znate što to znači, da igramo neku old school igru, stara nova škola. Danas... igramo Crazy Taxi! Tako je! Yeah. Odnosno, Crazy Taxi! Kako najavljivo ću igra kaže. Igra je originalno bila arkada. To su oni automati, znate, ono, kad ubacite žeton pa igrate. Da. Je bilo ovako vola na njima. Bila je na Sega Dreamcast, davno, i u jednom momentu je došla na PC, i onda smo mi nabavili. Wow! A zašto se vidi arkadna igra? Zato što imaš timer da odigraš, skupljaš što više putnika na svakom nivou. Da. Ja nikad nisam bio dobar u ovoj igri. Da će ti pobediti ili ne, pitanje sada. Okej, ko će prvi? Ti ćeš prvi. Dobro. Da, ne, ali kapira kako stiče. Što je to stari kao imaju prednost, a? Pa naravno. Dobro. Kontrole su malo bezvezane PC verzije, to smo baš ono pričali, namještali smo pre klipa i bilo na kraju, igramo sa default kontrolama. Da. Ovo je, zato što strelice su za menije, a imate druge dugmiće preko kojih vozite. I ne možete da, ako promenite jedno, onda se sve pomeša. Igraćemo arcade mod. Ajde, igraćemo arcade mod. Arcade. Da. Play by arcade rules. Work for 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes. Igraćemo... 5. Neka. Hoćemo 3 minute? Kako arcade rules? Pazi, arcade rules je da tebi igra dopunjuje vreme. Kada prevezeš nekoga. Dobro. Kređeš sa tipa minut. Ili tako nešto. I onda je poenta što su ti duže putanje na koje ih voziš, dobiješ više para i dobiješ dodatni bonus u vremenu. Aha. I u principu igrač da ti ne istekne vreme, zato je bila, zato bukvalno igra je uzima, ono, jela pare ljudima. Da, to bi možda bilo, otkud znam, možda ili ja ili ti bude igrom preko 10 minuta, to bi onda malo bilo. Da, hoćemo onda... Po 5 minuta. Po 5 minuta? Po 5 dobro. Minuta, pa okay, da, pa da vidimo. Već skoro nima. Challenge accepted. Okej, ja ću da igram kao BD Joe, jer uvijek igram kao BD Joe, mada imaš i ovaj cica, ovaj cica, ovaj kako cica, ovaj poligoni, da, crno. Jedna je plavuša, fajn. BD Joe. Zato kao, yo man, ja! Ne, nikad nisu to radili. Smo rekli, E je gas. Čekaj, ti zapravo gazim ljude ili šta? Ne. Staneš u moj krug. Dobro. I on, i vidi, sredica ti gore pokazuje kuda treba da voziš. Aha. I sad ti moraš da voziš opasno, koliko ti je moguće, a da se ne sudaraš kao što ja to radim, i da dovedeš je, to je Mark, to je to, speedy cable car start top. Što je više vuče ka crvenoj boji, dobro, ovi njihovi znaci. Okej. Okay. Idemo dalje. Malo su bez veze kontrole. Na D moraš pritisneš D da bi onda pritisao gaz da bi išao u reverse. E, i ti što znači kraviš ove skokovi kad voziš, kada voziš Need for Speed ili Burnout, onda ovaj dobiješ više para od njih, dobiješ napojnice. Ako se previše lupaš, onda mi uzima napojnice. Ne, postoji šansa da ti ono... Napojnice se vozi u brek, da. Dobro, ovo je normalno. Da vidimo koga imamo dalje da vozimo. Ovdje neki pesak je da bi se zaglavio. Evo ga. Ne? Baš mi ne ide. Baš mi ne ide. Šta je? A. Evo ga. Ovo je... Ide u švaleraciju. Ide u švaleraciju, imam... da, imaš i svako od njih ima svoj tajmer. Zavisi od destinacije. Da. Znači ono hoće da stigne tamo za 55 sekundi. Ili manje. Ili manje, da. I vidiš, kada ono tako ustane iza tebe, onda znači da si jako dobro vozio. Znači, a kad se lupaš, onda malo je nervozan. Dobre. Sada sam tačno kada oni beše izlazati. Evo ga. To je Mark. Speed. Dobio sam bonus. Imam 1349,32 dolara. Ću ja da vozim taksi u Americi. Da, kao šta, za manje, za minut i 20 sekundi, 1500 dolara. Dobro, još si troje ljudi vozio samo. I onda kažu ljudi kod nas u IT sektoru puno zarađuju. Ha, ha! Okej, nisam vidio kuda treba da idem.
Još, imaš gore ispod ovo fair, to ti je trenutno koliko ćeš para dobiti. Uf. A? Uf. Koliko para ćeš dobiti ako... Ove, ako odvozeš ako treba. Ljub? Ja sam dobio $2.5 bonusa, bože mili, inače ovi ljudi tipuju ko blesali. Zato mi neko pričao, kaže u Americi postoji ta kultura, jednostavno kultura je tipovanje. Ovaj, ubre, evo ga, taman, taman. Samo još 2 minuta ti je ostalo. Još 2 minuta da odvozamo, hajde uzmemo jednog crvenog. Crveni, oni su nezgodni, vremen, crveni imaju najdalje putanje. Što je čovjek, heliport 290 metara, pa to je gore. Imaju najmanje putanje. Ne, ovo imaju najmanje. A zeleni valjda imaju najdruže putanje. Nemam pojma, stvarno pokušam da se setim. Ajmo. Stani bre. Ste odvezali svog klona upravo. Ja pomislio isto. Pa jako liče. Baseball stadion 447 metara. To će biti veselo. Da. Ali ovo, sad ćemo doletimo neku gužu ovde. Da malo nakupim parica. Kad bih ja još dobro vozio. Presečemo tu, presečemo i ovde, jer to apsolutno mu ne smeta. Da vidimo, kad vidite rampu, get down da skočite. Kad vidite rampu i ovde isto skočite. Nema rampe. Nema još minut i ostao. Brakes. Taman još jednog. Nazad na heliport, super. I što ti onaj fazom kad naši taksisti, recimo, oni što sede stalno kod železničke stanice dole, i onda, znaš, ono odveze tebe odveze do železničke, onda tamo neko pokupi i naplati mu 500 evra vožnju. Tako. Pa nije baš 500 evra, ali... Izgleda će bakica da napusti vozilo. Idemo. No, bakica je baš ljuta. Jeste. Zato što ne vozim polako. Ovaj, mislim, kontrole su skroz hiperaktivne. Hoću! Slovo. Slovo. Dobio sam neke pare. Ali mi nisi stigao na vreme. A dobro. Imaš 10 sekunde, ti stavu uzimaš za 10 sekunde. Ma, da, nema pojma. Ali ajde probam. Ma nema šanse. Baseball stadion, to je dole. Nema šanse, 2-1. Krš. Koliko ništa. Imamo se ukupno 25.000, ne, evo ga. Dobio smo čimet. Arcade C license, dobio sam C licencu, C. 2538,86. Zapamti. Don't. Što je na tom 3 register? Yes. Neću sad se prijemiti, idi sad ti, znači imaš 3 minuta, smo rekli 3 ili 5? 5, čovječ, hoćeš da me skratiš. Nema 3, na 3 minuta smo igrali. Na 5! Ja sam sigurno da je bilo 3, ali dobro, ajde. 5 minuta, pa ajde ti pogledaj. Ok, da, upravo si, upravo si. Što se ulazi bro ovde, čoveče? De, de. A, D, ok. Gas ti je na E. Čekaj, znači gas je na E, na da. S je kočnica, ne, na Q je kočnica, na D, šta je? D je da prebaciš u brzinu da možeš onda da ideš rikoš, okay. Baš da voziš rikoš. Ok. Ja ću ti zamoga, pošto me zadalo ko su meni omiljene za mnom. Ok, oni bi tehnički trebalo da imaju blago različite performanse vozila. Ulazi, nemoj ko. Ali nisam siguran, u jednom delu, mislim u trećem delu Crazy Taxi da je baš bilo da je baš bilo, bilo ih i brdo, bilo ih tipa desetora. What the f***? Pritisni se. E sad vozi. Lupio si D. Pa da, menje brzine. Na D menjaš, bukvalno imaš fazu, na D pritisneš da prebaciš u rikverc, a onda moraš na S da prebaciš tablet. I imbecil sam oko toga, to je stvar tome što originalni arkadni aparat imao je volan, fizički i menjačko išao na gore dole. Dobro. I stvar je bilo tome što oni su ovo bukvalno direktno portovali na sve platforme. I mi smo su, šta je smiješno, ovo je za Dreamcast kolekcije na Steam. On je 999. Odnosno, mi smo kupili Humble Bundle svoje vreme, ne? Znači, ne znam da li imaš šta Humble Bundle. Ne. Bilo su baš Sega igre. I bilo je valjda u osnovnom paketu za dolar. Nosi 3-4 ove igre sa dvije kresne. Mi smo ovdje još gore. Pazi, ti ovo kad odvozeš dobit ćeš 360. Znam.
Jedan. Evo, čovjek su 60, to je što hoće, brez. Skoro sam 1000. Što opet, još jednom naravno za toga? Možda to može koliko god. Samo da pizza parlor. Odvisno, pepsio. Neće se smetiti. Ne te koncentriši! A dobro, ja sam te samo sebe da koncentrišu, zato što sam nosto pričao. Nije, mogu ti zapravo da si. Dobro, dobro, pusim. Crazy drift. Da, ima driftovanje u igri, ali... Jako čudno, mislim... Čini mi se da čak PC verzija... D? Pa gas. Pa onda S i... Eto, da. Spontan command. Ulazi Chico. U, ovo je pop. Da. Ovdje ćeš ulaziti poprilično. Imaš 900 metara do ovog crkva. A da će mi dati? Mislim da si ja zeznu isto što sam uzeo njega, jer baš je ono nezgodno putanje po crkvi. Wow! Primamo sam za auto! Ne, neću more! Pa kada? Čekaj, mogu da iskočim. U, možeš, nice! Super, nice. I to, i čak mu je to zanimljivije bilo, ono kao zabavnije. Da se slupaš da skočiš preko svih ljudi ovde. Nice. Da, bolje idi tu, da pošto se ja zaznijem sam išao srednjim putem, jer možda nešto projeviš oko ovo napravo. O, ne! Stoj! To, dobro, verujem je normal. A, mnogo su čudne kontrole. Crveni je ovde. Crveni su ti svi ovde, ne, do heliporta. Da. Neće stići, nema šanse. Stići, pa imaš liniš fore. Da, ti će mi... A misliš neće da me pobedi? Da, a. Vidi ovo. Aha. Pa ideš po travi, gospodine, znaš da kola idu sporo po travi. Ma bre. Nije ti to greli. U, dobra ideja, stari, mogli bismo jednom da igramo neki stari kola na kreve. Neće, stari želi. Neće. Ne možda svaka kola dobiti. Možda da ostane moj trag. Ovi. Ane! Ajde na rampu sad. Aj, ih kakav si to, kak si taksista. Ode tu čovjek, bude s taksi. Pa boli mo. Wow, ljud te, vi koliko je ljud. Boli mo, koga šiša. To je gledaš ljud. Polak. Brže mu si, nemoj na, ko. Na cute je liče kočnica. A. Da je slaba je, slaba je dosta. Ne znam koji je što, mislim da... Ja što se sjećam da bi mnogo se lakše kočio ove igre. Nije baš bilo instant, ali je bilo prilično brzo. Drift. O. A ne smo želozi što su kod istere, ali? What the fuck? Simulator srpskih autoputeva, u stvari. Evo, to da bi smo odio style. Šta bre? Jeste tu prvi izgura kamion, ovaj autobus. Nemam pojma! Ne može kamion, ne može kamionča. Slovo nema veze. Palim još jedan, ulazi! To ti tačno iza te zgrade. Ne! Ma daj! Aaaa! Aaaa, za jednu uvijek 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 uvijek! Aaaa, šta se radi? 2269! Tačno za jednu vožnju. Za jednu vožnju, da. Za jednu vožnju, ne mogu da veram. Čestitam, čestitam. Hvala, hvala, hvala. Čestitam. Eto ljudi, to bi bio Crazy Taxi. Kako ti se čini igra u stvari? Pa ni zanimljiva. Pa da. Ne znam kako sad ove, duša ova PC verzija je, vidiš, imaš dosta nekih drugih opcija. Nemam duše, ovom prilikom ne možemo baš sve da isprobamo, ali nabavite igru pa isprobajte. Ostalo je i dalje onako histerično i brzo i sve to i dalje mi se sviđa što su ostavili taj gameplay. Ma samo da su komande promenili bilo bi super. Da, ne, komande znači... su grozne. U principu ono što sam krenuo pričao na početku, bilo je, strelice su meni iskretanje levo i desno kolima. Ali imate onda odvojeno dugme koje je za gas, odvojeno dugme koje je kočnica,
i dva dugmeta koji, među kojih menjate da li ćete idete u rekverc ili napred. I dugme za trubu. I nekad, ako namislite neko tih, ne možete da vam dva tastera radi istu stvar. Da, a bilo bi lepo da S ili ti rekverc da bude, i da bude strelica na dole, da budu kočnice. To. Nekog ima više smisla. Da. Ali dobro, okej, okay, nismo mi ovi japanski developeri Sega koji su ovo očigledno nekim ludilom smislili. Pa... A dobro, oni tamo imaju ti igronice arkada gde oni samo lupaju. Jeste, jest, baš pričao kolega danas ovaj. Da, videli smo danas kolegu koji živi u Japanu jedno vreme. Da, da. Dakle, i u principu, ako nekad svratite u Tokio, to mi isto prijatelj pričao, imaš Segine arkade koji su recimo zgrada od 5 spratova. Wow. I... No, idite sa punim dučnikom tamo. Japan je definitivno raj za gejmere. Oda, naravno ko voli ovo arkadnije igre i ovako. Da. Pršli sve. Elem. Tu možemo da se odjavimo. Možemo da se odjavimo, naravno, subscribe-ujte se ako niste. Lajkujte video ako vam se svideo. I komentarišajte da li možda želite da snimamo ponovo neko takmičenje između mene i njega. Naprimjer, da. Neka igra da se mi takmičimo, tako da. Nešto. Naravno, slobodno, da, u stvari, predložite slobodno igru u komentarima. Da, može i neka igra, da. Mi nekad ne možemo setimo šta bismo igrali, pa bukvalno kao na random izvučemo nešto sa Steam ili Goga. Ali eto, slobodno predlažite igre i vidimo se onda za nedelju dana. Da. Dakle, pozdrav! Pozdrav, ćao!